Što sam ja noća mora, zato što ja izgovorim u programu ono što niko drugi ne sme da izgovori. Njima je problem što sam ja rekla da Aleksandar Vučić ima muda do poda. A zašto ih je pogodila ta rečenica? Ja sam juče bila na njihovom portalu Glavna vest. Pogodila ih je zato što sam ja ubola u metu. Izgovorila sam ono što niko neće kaže na televiziji. A ja sam li slagala? A Vučić ima muda do poda. Jel nema to što sam rekla? A Vučić ima muda do poda. Ali si mogla... Samo mi odgovori, jel nema, nego ja stvari nazovem narodskim naravno jezikom, a Vučić ima muda do poda. I nazovem pravim imenom, a Vučić ima muda do poda. Izgovorim u najgledanijoj emisiji, na najgledanijoj televiziji. I to ih boli, jer to što ja kažem dođe do naroda. Šta? Mogli si da kažeš da je hrabar? Neću da kažem da je hrabar. To kažete vi. Ja ću da kažem ima muda do poda. A Vučić ima muda do poda. Šta je problem? Vi niste rekli, ja sam rekla. U ostalom, ako brukam, brukam sebe, ne brukam njih. Nego je njima problem što sam ja pogodila direktno u metu narodskim jezikom. Ja tako pričam. Dobro, narod tako priča. Ja tako razgovaram. Nemoj da misliš da ja ne znam da kažem mnogo elitnim jezikom, ali neću. Jer hoću da budem primitivna kad mi se hoće, a hoću da budem dama kad mi se hoće. I neće oni da mi određuju kad ću budem dama, a kad ću da budem primitivna. To ja određujem, jer mi se može. Pravi. Ja ne moram da klikćem ovde na Pinku da sam intelektualac. To znaju moji profesori. To zna narod ove Srbije. Zato mi izabrao da budem ovde da sedim. I poklonio mi poverenje. Zato mi izabrao da budem ovde da sedim. I poklonio mi poverenje. Ja ne moram da glumim da sam nobles. Jer ja to suštinski jesam. Svojim radom, rezultatima i načinom kako sam napredovala. I na ovoj i na drugoj televiziji. Prema tome, imam danas da pričam kako ja hoću. Mislim, nas prate široke narodne mase. Sve. Ako mi nestanemo na rep glupim ljudima i glupostima, onda će te široke narodne mase misliti, pa to je normalno, pa to je obraza za uspeh. Mi smo ti koji edukujemo široke narodne mase, jer nas i prate kao i reality, mislim, nas prate široke narodne mase. Ako mi nestanemo na rep glupim ljudima i glupostima, onda će te široke narodne mase misliti, pa to je normalno, pa to je obraza za uspeh, pa udri, idemo dalje tim putem. Tako da smo mi graničari koji osjećaju red. Pre tačno 14 godina ja i Aleksandar smo trebali da se sretnemo, da nešto dogovorimo na Novom Beogradu i on je dolazio sa svojom čerkom Milicom, još tada malom devojčicom i kako smo prolazili jednu uličicu, park onako ulevo, bilo je negde oko 2 popodne i pored jednog drveta svađaju se mladić i devojka. I sad ne možemo da ne čujemo te glasove. Ja se pravim da ne čujem, malo sam se uznemirila, strah me. Aleksandar je ostavio mene i Milicu da stojimo, prišao je i rekao tom momku, koga si zamahnuo da udariš, zar ne vidiš da je to devojka? On. Od tog trenutka, naravno, situacija se smirila, odbranio je devojku, on se izvinio, taj momak, međutim, ja sam mu tad rekla, pošto ja mnogo volim literaturu, ja kažem, slušaj Aleksandre, ti si za mene pravi vitez. To tvoje viteško ponašanje, bez računanja, da li ću imati posledica, kako će to neko da shvati, ljudi danas neće da svedoče dok neko nekog, dok mrtav čovek leži na ulici ili se desi saobraćajna nesreća.